Postoji, kažu, čak 79 vrsta paste. Kaneloni su cepljice, fusili su uretena. Tagliatelle su traki, tortellini, pitica i tako redom. Glavni faktor prilikom izbora koju ću vrstu testenine spremati bio je šta sam u tom trenutku pronašao u kuhinskoj polici. Postupak uglavnom znate. U prokuvalu vodu dodajete so i još neki začin po volji, a zatim testaninu koju kuvate dok ne bude kako treba. Najčešće 5 do 10 minuta. Testenina, pasta se kuva prema zubu. Ne treba da bude previše mekana, već onako da je lepo žvaćimo. U svakom slučaju, meni su pod ruku došle penne rigate, a ideja je bila da demonstriram još jedan brz i jeftin obrok. Nema nikakvog pravljenja sosa, prosto uzmem pavlaku iz frižidera i pomešam sa testeninom. I tu dolazimo do problema. U trenutku kada sam ovo snimao, pavlaka je u supermarketu koštala 70-80 dinara. Onda je došlo do papazjanije sa mlečnim proizvodima, sada ista ta pavlaka košta i tri puta više. Tako da, ovo nije brzo jeftino jelo, ovo je luksuzni obrok koji samo retki sebi mogu da priušte. Šalim se malo, ali stvarno zašto da dajem pavlaku ako za te pare mogu da kupim mozarelu. I da ne bude baš samo pavlaka, uzeo sam im dve kobasice, isrskao ih malo prokovo mikrotalasno i pomešao u jelo. Naravno, delo je glupo u preskupu pavlaku stavljati jeftinu kobasicu, možda tu da ide neka dobra šunka ili nešto slično, ali kažem, tada to nije bilo tako. Nema veze, važno da je jelo gotovo. Na kraju, očistite i sklonite za sobom i uživate. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. Umeđu vremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.